Uci su ugostitelj Deda Mraza i traži nešto besplatno. Prvo ćemo vidjeti da li će mi nešto dati besplatno. Radnice me ne poznaju, nove su, spremio sam spisak, treba mi bubble tea besplatno i vidjet ćemo da će mi dati besplatno bubble tea, ostavit ću im bakšiš. One me ne vide sada, ne vide me da ih snimam. Sačekat ću pravi trenutak da mislim da nema sad nikog. Oho, ima li koga? Dobroveče. Dobroveče. Zdravo devojke, ja sam Deda Mraz i pravim spisak šta ću pokloniti deci koja su bila dobra. Treba vaša pomoć, oni traže taj bubble tea kako se zove već. Ja sam došao u ovaj najbolji kad bi to poklonio deci i date besplatno. To će vas izaći 600 dinara. Stiga. Želiš kupuje malo pa to izgledamo. Gazda će se ljutiti i znaš i to i samo. Neće mi primetiti. Bude bilo manjka u kasi, šta da mu kažemo, došao je Deda Mraz i dali mu besplatan čaj. Misliš da će nam poverovati? Dobit ćemo otkaz iste sekunde. Ja ću uzeti krivi.